Šta Miroljub misli o rasi pasa, američki staffordski terijer? Pa američki stafford je jedan od, kad sam ja hteo da nabavljam psa koji ne laje, pitao sam prijatelja jednog, jel ima neki pas da ne laje? Kaže, ima američki stafford. I stvarno, ono, to je pas koji ne laje, ono, ne doziva se sa seoskim kerovima. I onda sam ja hteo da kupim njega. I onda kad sam kontaktirao prijatelja, koji je jedan od najboljih kinologa, onda mi je rekao, kaže, jeste američki stafford ne laje, ne doziva se sa seoskim džukelama, a kaže, on je fića za bordošku dogu, odnosno za srpsku dogu. Samo što je bordoška doga dosta skuplja. A ja sam te ovdje u Leskovcu sam imao da kupim štenca američkog Staforda za 100 evra. A bordošku dogu sam platio 600 evra štenca. Koliko košta? Koliko košta. Od 3 meseca ženka, 600 evra, ali znaš kakav pas. Koliko para, toliko muzike.